Ce micro sună, da.
možemo da počnemo, uvaženi gosti, poštovane koleginice i kolege novinari. Dobar dan i dobrodošli u Media Centar na konferenciju za novinare osnovne organizacije Sindikata lekara i farmaceuta Srbije, Klinike za psihijatrijske bolesti dr. Laza Lazarević. Povod za današnju konferenciju je svima nama poznat, štrajk zaposlenih u ovoj instituciji, a radni naslov današnje konferencije je Dobar dan odlazi, štrajk ulazi, istina i laži. Vaše sagovornice i sagovornici na današnjoj konferenciji biće dr. Ljiljana Simić, specijalista psihijatar, dr. Aleksandra Đerić, takođe specijalista psihijatar, gospodin Zoran Kotur, viši medicinski tehničar, gospodin Dragomir Davidović, diplomirani defektolog, specijalista pedagog i gospodin Nemanja Spasojević, medicinski tehničar. Zamolit ću kolege novinare, ako se nisu upisali u spisak prisutnih, da to učine nakon konferencije i da prilikom postavljanja pitanja obavezno zatraže mikrofon i predstave se imenom i redakcijom. Hvala vam. Dajem reč gospođi Ljiljani Simić, specijalisti psihijatrije. Izvolite. Hvala vam puno. Dobar dan. Hvala vam što ste došli na današnju konferenciju. Ova današnja konferencija predstavlja praktično nastavak prve koje smo napravili u istom medija centru. Tadašnja tema je bila dosta tišine za naše pacijente, a posle vremena koje je iza nas odlučili smo da napravimo novu sa temom Štrajk ulazi, istina i laži. Smatrali smo da je javnosti potrebno da napravimo rezime dosadašnjih dešavanja i svega onoga što smo mi uradili, kako bismo sve one nesuglasice koje su u javnosti emitovane i govorene o nama i o načinu na koji štrajkujemo, dokumentovali i argumentovali. Tokom naše konferencije daćemo vam na uvid pravna dokumenta koja su potpora svega ovoga što ćemo danas izneti. Istovremeno će one biti prikazivani na video BIM-u, možete moje predavanje tako i da pratite i naravno bit ćemo vam dostupni posle toga za pitanja i dostavljanje toga na uvid. Dok smo spremali ovu konferenciju, imali smo neki lični utisak i retrospektivu da je danas 79. dan štrajka, što nas je nekako asociralo na agresiju i na odbranu od agresije, NATO agresije naše zemlje, a mi se 79 dana branimo od agresije VD direktorke, ne računajući prethodno petogodišnji mandat njenog upravljanja klinikom. Tokom ove konferencije ja ću proći kroz hronologiju dešavanja štrajka, tako da ću vam prikazati da je već 19. septembra su se tri sindikata udružila i donela su odluku o stupanju u štrajk. Tu odluku smo dostavili poslodavcu, dostavili smo i svim nadležnim instancama. I dalje u toku mog izlaganja sve nadležne instance će podrazumevati našeg poslodavca, VD direktorku, zatim Ministarstvo zdravlja, resornog ministra, Ministarstvo za rad i socijalna pitanja, zatim lokalnu samoupravu. O svakom našem koraku smo obaveštavali Ministarstvo unutrašnjih poslova i lokalnu samoupravu, kako sam pomenula, zatim smo obaveštavali predsednika države i predsednicu vlade. Nakon odluke da ćemo stupiti u štrajk i najavi da će 29. septembra biti veliki skup ispred naše klinike, mi smo 20. septembra najavili jednočasovni štrajk upozorenja koji se desio ispred bolnice Laza Lazarević, a zatim nam je direktorka poslala pismeno mail, uputila dopis gde nam je naložila da ne smemo da se okupljamo ispred bolnice i dala na neki način nalog da moramo da se okupimo na javnoj saobraćajnici i za ustanove kako bismo na neki način ugrozili i kretanje prema ginekološko-akušarskoj klinici. U daljem toku štrajka, naravno mi to nismo prihvatili, zakon o štrajku je nešto što daje jasne smernice kako se ponaša. U daljem postupku i toku našeg štrajka mi smo sledili zakon o štrajku koji i dalje usvajamo da je ono po čemu moramo da se upravljamo. 23. septembra smo poslali predstavku o kršenju ustavom za garantovano pravo na štrajk. Njega smo prosledili predsednici vlade i prosledili smo ga resornom ministarstvu, a prosledili smo ga i predsedniku države, inspekciji za rad i radnopravne odnose.
Kako se umeđu vremenu stvari intenziviraju u klinici, 27. septembra smo prijavili poslodavca za kršenje Ustavom zagarantovano pravo na štrajk, na onemogućavanje prava na štrajk na način kako je propisano Ustavom Republike Srbije. Takođe smo ga uputili našem resornom ministarstvu, predsedniku države, predsednici vlade, inspektoratu za rad ministarstva rad. Našu smo odluku još dopunili odlukom o izvršenju i preciziranju odluke o štrajku, kako vreme koje protiče iza nas, VD direktorka koristi u cilju obmane javnosti da bolnica nije u štrajku, osporava naš zakon o štrajku i naše pravo, ne donosi nikakva zakonska pravila koje mora, ne sledi ih i ne donosi zakonske akte. Mi smo tada ovim aktom koji vam je predstavljen u stvari precizirali našu odluku o štrajku. Mi smo zdravstveni radnici, među u našim redovima osim zdravstvenih radnika ima i nemedicinskog kadra, ali naš osnovni zadatak je da se bavimo humanom i etičnošću, da se bavimo tako da smo mi u ovom kontekstu negde i sami doneli odluku kako ćemo se ponašati i vladati u skladu sa zakonom o štrajku. Znači, nismo ugrožavali rad pacijenata, nismo ugrožavali hitno zbrinjavanje, nismo ometali bilo šta što bi narušilo zdravstvenu zaštitu naših pacijenata. 29.9. smo predali zahtev o određivanju akta o minimumu procesa rada nadležnima. Direktorka i dalje, VD direktorka i dalje osporava naše pravo na štrajk i time je ona prekršila zakon o štrajku, i to član 19, koji navodi da poslodavac i da preduzeće zbog ovakvog prekršaja mogu da budu novčano kažnjeni u iznosu koji vam se pominja, to je od 800.000 do 1.000.000 dinara poslodavac može da bude kažnjen. Ovim članom zakona je jasno definisano da se poslodavac kažnjava ako ne utvrdi obavezan minimum procesa rada, zatim da ovim zakonom u toku štrajka organizatora poslodavac nema prava na bilo kakve sankcije i nema prava da ugrožava naše pravo na štrajk i na kraju tokom štrajka nema prava za zapošljavanje novih lica. Ovim članom VD direktorka je prekršila zakon o štrajku tako što nije donela akt o minimum procesa rada, gde je zaprećena novčana kazna poslodavcu, zatim je nastavila da odmazde prema zaposlenima u smislu disciplinskih postupaka koji su nepravno vođeni, opomena, otkaza koji su izricani i na kraju je zapošljavala i nove osobe. Naša korespondencija sa direktorkom nastavlja se i početkom oktobra meseca, kada ona nastavlja kroz prepiske sa nama da i dalje širi strah, da nas zastrašuje, da nas upozorava kako kršimo razne zakone, čime je u stvari učinila krivično delo povrede prava na štrajk iz člana 166 krivičnog zakona, gde je osim mogućnost kazne počinioca propisana novčana kazna, ali i kazna zatvora do 2 godine. Svaki korak koji smo kao ozbiljni ljudi preuzeli bio je apsolutno u skladu sa zakonom. Apsolutno smo svaki put obaveštavali Ministarstvo unutrašnjih poslova, sa kojima smo imali uvek dobru saradnju, i demantovali da smo mi grupa kriminalaca koja remeti javni red i mir i ugrožava i narušava lečenje pacijenata. Prikazat ćemo vam korespondenciju koju smo imali svakoga dana u toku ovih naših jednočasovnih obustava rada koje se i dan danas održavaju. Na naš zahtev 11. oktobra dolazi inspekcija za rad u ustanovu i vrši inspekcijski nadzor, a naša prijava je bila vezana za štrajk i vezano za to da nije uspostavljen minimum procesa rada. Inspektori dolaze i razgovaraju prvo sa VD direktorkom, koja im daje obaveštenje da se bolnica ne nalazi u štrajku i da mi u stvari kršimo radnu disciplinu i napuštamo samo inicijativno poslove. Nakon toga inspektori obavljaju razgovori sa nama
i mi smo dobili njihov zapisnik koji će ići u smeru da će kontaktirati Ministarstvo zdravlja i od njih tražiti pojašnjenje da li klinika, kako je prvo koncipirana i kako je organizovana i da li kao takva ima pravo na štrajk. 26. oktobra, već je javnosti poznato, imali smo veliki skup koji je započeo ispred bolnice, a završio se, išao je protestnom šetnjom kroz grad i završio se na platou ispred vlade. Uoči njega, praktično u par minuta pre nego što je štrajk započeo, a zakazan je 10 dana ranije u zakonskom roku, mailom nam stiže upozorenje direktorke koja dostavlja u prilogu svog maila mišljenje Ministarstva zdravlja, izdato tog dana 26.10., potpisano od državnog sekretara profesora Sazdanovića, u danu kada stari kabinet završava svoj mandat, a kada su novi ministri polagali zakletvu, nema delovodnog broja, još mnogih propusta ima u tome. Mišljenje se oslanja, dopis se oslanja na katalog radnih mesta koji je odložen inače za primjenu do 2025. godine, a u celom objašnjenju se nigde ne pozivaju ni na jedan član o zdravstvenoj zaštiti ili se na njega argumentuju u smislu da smo zdravstvena ustanova koja nema prava da organizuje štrajk. Kad smo primili ovaj dokument, sagledali smo ga dobro i sindikati su doneli odluku da je neophodno da protiv ovakvog mišljenja i tvorca i potpisnika podnesemo krivičnu prijavu za zloupotrebu pečata Ministarstva zdravlja za overavanje neistinitog sadržaja državnog organa. Krivična prijava je podneta protiv državnog sekretara Sazdanovića i VD direktorke Stašević. Ovo mišljenje, koje smatramo da je došlo na sumnjiv način, proizvelo je mnoge posledice u ustanovi. Direktorka se oslanjala na njega, skoro da se i danas na njega oslanja, tumačeći time i obmanjujući javnost da klinika Laza Lazarević ne ima prava na štrajk cela, da je u specijalnom režimu i da zato zaposleni nemaju prava da štrajkuju, a svaki izlazak je tumačen kao samoinicijativno napuštanje radnog mesta. U odnosu na to, odmazde se nastavljaju, osim disciplinskih postupaka koje sam vam navodila, koji se vode bez pravnih argumenata, oslanjaju se na službene beleške koje su iznuđene kolegama, koje su krivotvorene i koje su na kraju rezultirale da ljudi dobijaju opomene, odnosno došao je i prvi otkaz. Inspektorat i inspekcija rada su zatražili mišljenje Ministarstva zdravlja da im pojasne u kakvom je statusu klinika dr. Laza Lazarević i inspekcija rada dobija 31.10. mišljenje Ministarstva zdravlja u čijem sadržaju, koji možete da vidite i na videobimu, ali u čijem sadržaju je osnovno obaveštenje da je klinika organizovana od 10 radnih jedinica, da samo one koje pripadaju urgentnoj psihijatriji nemaju prava na štrajk, a da sve ostale organizacione jedinice ne potpadaju pod hitnu službu i nisu deo urgentne psihijatrije, time mogu da štrajkuju. Napominjem da u svom ovom vremenu koje je iza nas nikada urgentna psihijatrija nije štrajkovala, mi smo uvek poštovali i integritet ustanove, čuvali smo dostojanstvo klinike, zaposleni su izvršavali svoje radne zadatke i redovno radili u ovim delovima urgentne psihijatrije u organizacionim jedinicama. U danu koji je bio krajem oktobra, tokom velikog tog štrajka koji je završio na platou ispred vlade Republike Srbije, pošto je bilo polaganje zakletve, obratili su nam se iz kabineta premijerke, što je javnosti već poznato, i dali signal da će nam se resorno ministarstvo obratiti i da će sagledati naš problem. Nova ministarka, profesorka Grujičić, je najavila dolazak u ustanovu i posetila ustanovu 1. novembra, gde je
gde je razgovarala prvo sa VD direktorkom, a zatim je sa zaposlenima obavila razgovor u našoj sali. Razgovor je tekao u smislu našeg isticanja zahteva o razrešenju VD direktorke, a argumentovano smo govorili koji su razlozi za to. Posle sastanka je skoro jednočasovno koji je održan, ministarka je dala neki sažetak koji se sveo na to da je upozorila direktorku i naložila da se u vremenu koji je iza i narednom naročito ne sprovode disciplinski postupci, da ne donosi nikakve odluke i da ne može davati otkaze ugovora o radu štrajkačima. Zatražila je jedan vremenski period da sagleda dokumentaciju koju smo bili spremni da damo na uvid i zamolila da u tom periodu, dok ne sagleda celu situaciju, dok ne pregleda dokaze, štrajk na neki način umirimo, javnost da ne obaveštavamo dalim detaljima, a da prenesemo štrajk u naš sektor Padinska Skela, što smo mi i uradili. Pozvani smo na sastanak u Ministarstvo zdravlja, odneli smo dokaze koje imamo i pokazali smo veliki broj dokumentacije koju mi posjedujemo. Dok smo mi poštovali sav dogovor koji smo napravili sa ministarkom, u međuvremenu zatekao nas je još jedan otkaz. Po izricanju drugog otkaza koje je VD direktorka donela, shvatili smo da se njen manir ponašanja nije promenio, da ona i dalje zastupa svoje stavove, iako su suprotni zakonu o štrajku, iako su suprotni od nadležnih i njihovog mišljenja koje su dostavljali ustanovi, a i nama. Zatražili smo hitan sastanak sa ministarkom zdravlja i on je održan delegacijski u ministarstvu, vođen je zapisnik o njemu. Dostavili smo dokaz o uručenom otkazu, kao i o nekim premeštajima i upozorenjima i ministarka je to primila vrlo ozbiljno i zamolila za još malo strpljenja i najavila da će uskoro doneti odluku i razrešiti ovaj problem. Mi smo i to prihvatili i shvatili da je početak mandata ministarke tek krenuo i da smo obimnom dokumentacijom koju smo joj dostavili svakako dali joj puno materijala za pregled i pokazali smo i razumevanje i strpljenje. Na neki način smo izašli iz fokusa javnosti, nastavili smo da se bavimo pacijentima, ali i da redovno svakodnevno održavamo štrajk. U međuvremenu, 22. novembra, dobili smo dopis o izvršenom inspekcijskom nadzoru, a posle pristizanja mišljenja koje je Ministarstvo zdravlja i nova ministarka dalo o ustanovi i organizaciji ustanove, mi smo sagledali i dobili informaciju da je direktorki upućen predlog i u stvari upozorenje da ona mora da prati zakon o štrajku i date su instrukcije da mora da donese akt o minimumu procesa rada. Do današnjeg dana ona to nije uradila. Mi očekujemo da se nadležni inspektorat da prati zakon o štrajku. Očekujemo da će izreći prekršajne prijave direktorki koja ne prati naloge koje su je nadležna ministarstva uputili i očekujemo da će time što nije donela akt o minimumu procesa rada, takođe zbog prekršajnog zakona koji sam u početku navela, da će biti izrečene i novčane kazne. Nismo radi da novčane kazne trpi ustanova i naravno država, ali očigledno da manir dosadašnjih ponašanja inklinira da moramo apsolutno i do kraja da sprovedemo i da zatražimo sve što je potrebno. Pošto je umeđu vremenu proticalo vreme, mesec dana štrajka, kako je utihnuo, možda je shvaćeno da smo odustali. Mi odustali nismo. Naš zahtev je jasan i nastavit ćemo do njegovog ispunjenja. Kontaktirali smo Ministarstvo zdravlja,
najavivši da smo ispoštovali vremenski rok koji je od nas zahtevan i da su sindikati doneli odluku da aktiviraju štrajk, prenesu ga u beogradski deo, što se desilo u petak. Zakazali smo malu konferenciju za medije kojima smo se obratili, kratko rezimirali šta se desilo umeđu vremenu. Najavili smo današnju konferenciju za medije i najavili smo sutrašnju protestnu šetnju koja će biti ispred klinike, početak je ispred klinike u 13 časova, završit će se na platovu ispred vlade Republike Srbije. I u četvrtak smo planirali skup ispred vlade Republike Srbije, naravno oba puta sa zahtevom za hitnim prijemom kod premijerke. Umeđu vremenu, u petak naročito, posle naše male konferencije za medije, direktorka istupa i od svega ima komentar da smo mi i dalje kriminogena mala grupa koja vrši udar na zdravstveni sistem države, da smo mi manipulanti koji podrivaju državnu politiku i politiku predsednika. Kako ove stvari zaista nisu tačne, mi smo svojim ponašanjem do sada pokazali da smo zaposleni koji apsolutno ovaj štrajk vode u formi zaposlenih osoba u klinici, koji brinu o zdravstvenoj zaštiti naših pacijenata, koji ukazuju na propuste i na loše rukovođenje ustanovom, uputili smo i demant predsedniku države i predsednici vlade. Takođe smo ga uputili i resornom ministarstvu zdravlja. I na kraju finale, u nedelju 4. decembra, ministarka zdravlja je gostovala na jutarnjem programu na televiziji K1. Javnosti je već poznata njena izjava i odluka koju je decidirano rekla, a to je da je predložila smenu VD direktorke vladi i da je u vremenu koje je pred nama očekivano razrešenje ovoga. Istoga dana, popodne, u nedelju, upravni odbor naše ustanove daje demant portalu, što je izazvalo prilično nevericu kod nas zaposlenih. Upravni odbor obično zaseda radnim danima. Odluka da se donesu demanti nam je bila vrlo sumnjiva, pa smo kontaktirali nama dostupne članove upravnog odbora koji su demantovali, odnosno rekli da nisu bili pozvani na bilo kakvu sednicu upravnog odbora, niti imaju bilo kakva saznanja da je sednica održana, a takođe nisu ni učestvovali u donošenju odluke da se onakav demant ministarkinog nastupa proširi medijima. Mi smo ovu konferenciju sazvali pod nazivom Štrajk u lazi, istina i laži. Dok je vreme koje je za nas proteklo, trudili smo se da pratimo sve zakonske korake, da budemo transparentni svim našim kolegama u ustanovi, da budemo transparentni javnosti i smatramo da je ovo na kraju danas i naš jasan pokazatelj da su dokumenta tu, dostupna su vam, možete da proverite sve naše korake. Hteli smo da se mišljenje koje se plasira u javnosti da štrajk ne postoji, da je to mala grupa ljudi koja traži benefite, da se javnost na neki način obmanjuje neistinama, smatrali smo da je ovo jedan od načina da vam dokumentima dokažemo i pokažemo. Vi ćete proceniti istinu i laži. Hvala vam na pažnji. Mogu da počnem? Da. Sada ćemo se obratiti doktorka Aleksandra Đerić, takođe specijalista psihijatra. Dobar dan. Budući da VD direktorka stalno uporno govori da štrajkuje mala grupa od 20-ak kriminalaca, ovom prilikom mi to demantujemo peticijom koju je do sada potpisalo preko 50% stalno zaposlenih u ustanovi. Peticija ovako glasi: predsednici vlade Republike Srbije Ani Brnabić, peticija za smenu VD direktora doktorke Ivane Stašević-Karličić. Poštovana predsednice vlade, mi dole potpisani, zaposleni u klinici za psihijatrijske bolesti dr. Laza Lazarević,
Na osnovu člana 56 Ustava Republike Srbije molimo da razrešite dužnosti VD direktora doktorku Ivanu Stašević Karličić zbog urušavanja struke i mobinga zaposlenih. Do te mere da je kreirana poslovna klima koja za posledicu ima narušen kvalitet pružanja zdravstvene zaštite, ugrožavanja bezbednosti i zdravlja najpre pacijenata, a i zaposlenih zbog kontinuiranog stresa. Hvala na razumevanju. Potpisano je sad preko 50% stalno zaposlenih, što znači da svako drugi ko prođe pored VD direktorke želi da ona bude smenjena. Ova peticija i dalje traje, i dalje je u toku. Takođe, imamo saznanje da je podneta anonimna krivična prijava 31.10.2022. godine pred Višim tužilaštvom u Beogradu i pred Specijalnim tužilaštvom za organizovani kriminal protiv Ivane Stašević Karličić i drugih, oštećeni Republika Srbija, odnosno budžet Republike Srbije. Krivična dela koja su navedena su zloupotreba položaja, prevara, falsifikovanje službene isprave i trgovina uticajem, čime je oštećen budžet Republike Srbije u višemilionskom iznosu. O ovome obaveštavamo javnost i istovremeno pitamo tužilaštva da li su prijavu uzeli u postupanje i do kakvih su saznanja došli. S obzirom da smo mi jako zainteresovani za ovu prijavu, da smo zaposleni u ustanovi i mislimo da možemo dosta da doprinesemo ovom postupku, u konsultaciji sa advokatima smo sačinili jedan podnesak. U tom podnesku mi se prijavljujemo kao svedoci. U tom podnesku stoji da molimo tužilaštva za hitno postupanje zbog realne mogućnosti da će dokumentacija koja je navedena u krivičnoj prijavi biti uništena. Osećamo moralnu, profesionalnu i ljudsku odgovornost i potrebu da, obzirom da smo došli do neposrednih saznanja da je navedena krivična prijava u proceduri, na ovaj način da se obratimo naslovnom organu. Naime, uzevši u obzir činjenicu da smo svi mi koji smo potpisnici ovog podneska zahteva duži niz godina zaposleni u navedenoj ustanovi i imamo krucijalna saznanja o nepravilnim poslovanjima ove eminentne ustanove u srpskoj medicinskoj istoriji, želimo ovim putem da pružimo ista nadležnom tužilaštvu, a sve u cilju olakšavanja sprovođenja potrebnih i neophodnih dokaznih radnji tužilaštva, koje bi u celosti pojasnile predugo tešku situaciju u kojoj mi zaposleni radimo duži vremenski period. Smatramo da bi našim svedočenjem mnoge činjenice bile lakše rasvetljene i jasnije, a sve u cilju utvrđivanja istine i promene sadašnjeg nepodnošljivog stanja na prvom mestu naših dragih pacijenata, a na drugom mestu položaja nas kao zaposlenih, a u svrsi davanja medicinske nege, lečenja i ljudskosti našim pacijentima. Iz svega izloženog molimo i zahtevamo tužilaštva da uzmu u obzir ovde iznete argumente koji nas kvalifikuju za, što bi se reklo, svedoke sa lica mesta. Ovom prilikom ćemo potpisati javno podnesak i potpisani podnesak nakon ove konferencije za medije ćemo predati u oba tužilaštva. Znači, podnesak, zahtev koji mi predajemo u oba tužilaštva je ovaj i sad ćemo ga javno potpisati.
Zaista sam. Evo sad dok potpisujem ovaj podnesak, peticiju koju sam ja pomenula, ovde je sada i možemo da izlistamo čisto da vidimo. Ovo je prva strana. To je peticija za smenu VD direktorke. S obzirom da ćemo mi ovaj podnesak još potpisivati, da sada ne zadržavamo konferenciju. Hvala. Zahvaljujem se, dr. Đerić. A sada bih reklamirala gospodinu Zoranu Koturu, višem medicinskom tehničaru. Izvolite. Hvala. Pa ja sam prethodni put govorio o razlozima zašto smo mi počeli štrajk i to. Sada i da uporedim šta se to promenilo u zadnja ta tri meseca, koliko ovo traje skoro. Neke stvari su se izmenile i to na prividno na bolje, dok su druge drastično eskalirale. Tada sam tvrdio da je zanemareno održavanje objekata i uslova za rad, osoblja i boravak pacijenata. Zadnjih mesec dana, znači bez obzira što je direktorka i pre tih mesec dana tvrdila da ima velika gotovinska sredstva na svom računu, na računu bolnice, znači ne od fonda, nego naša sredstva. Tek je u zadnjih mjesec dana kako se štrajk zahuktavao i kako je došla ministarka na sastanak, su počele neke, ja sam to nazvao kozmetičke doterivanja u bolnici. Tako da je na nekim odeljenjima, prvenstveno na ovim koja su takozvana domska, znači za produženo lečenje kupljeno nešto nameštaja, ofarbane kapije, postavljene rampe, grejanje, pošto je i to bila jedna od zamerki da prošlu zimu nismo imali grejanje. Grejanje bez obzira na ovu energetsku krizu je kao u najboljim danima. Kupljene su pidžame, radna oprema za zaposlene u kuhinji. Nekoliko zaposlenih je vraćeno sa udaljene lokacije na bližu gdje su prethodno radili, ali uz obećanje da neće podržati štrajk i štrajkače. Znači, to sve samo potvrđuje opravdanost protesta, a potom i štrajka zaposlenih. Od osoblja u kuhinji je traženo da maksimalno iskoriste zalihe hrane, te je ta hrana nešto ishrana pacijenata nešto poboljšane, jer su i te zalihe bile skromne. A inače, dan pre nego što je dolazila inspekcija u Skelu, naređeno je da se na takozvanim domskim odeljenjima moraju servirke da dele hranu. Znači, ono što su se mi žali da sestre i tehničare rade, sada je stigla naredba da taj dan moraju servirke da obavljaju taj posao. Što se tiče međuljudskih odnosa, oni su dovedeni gotovo do usijanja. Menadžment bolnice se ponaša kao autistična osoba, živi u nekom svom paralelnom svetu. Uglavnom zatvoren u svoje kancelarije, strogo prateći na novo postavljenim kamerama ko se gde kreće, s kim se sastaje, ko je na štrajku, ko sa kim priča službenim telefonima, pošto to mogu da prate, i stalno putem službenih beleški, pisanih upozorenja, rešenjima o uslovnom otkazu, uslovnim otkazima, a također i sa samim otkazima, a preko svojih gotovo bolesno lojalnih glavnih sestara i načelnika maltretira ostale zaposlene. Čak i oni koji nisu pružili podršku, više se drže nama štrajkačima, više se drže neutralno, osjećaju nelagodu i neprijatnost i po njihovim rečima jedva čekaju da se završi ovo mučenje. Ali nemaju dovoljno samopouzdanja, hrabrosti ili šta god već da iskažu svoje stavove
i mišljenje, jer direktorka važi, a tako se i ponaša, za moćnu, beskrupuloznu ženu koju niko ništa ne može, koja može da radi šta hoće, za nju ne važe zakoni, jer smo mi za nju nebitni, manje vredni. Pošto će kolega da kaže i nešto vezano za političku konotaciju ovoga štrajka, kako ne, pošto je direktorka nas je prozvala da mi politizujemo ovaj štrajk, da je to politički motivisan, da smo plaćeni od ne znam koga izvana, odakle li. Evo, samo da kažem da su većina štrajkača uglavnom vanstranački opredeljeni ili su pripadnici vladajućih stranki i da rešenje tražimo isključivo legalnim putem preko državnih institucija, znači nikako mimo toga. I cijelo ovo vreme štrajka smo se trudili da tako i ostane bez upliva politike. Znači, to je potpuno netačno iskrivljeno. Ali to je samo još jedan od laži koje je direktorka spremna da iznese. Mi smo na naše proteste, štrajkove, konferencije pozivali sve medije, bez obzira da li su to takozvani pozicioni ili opozicioni, a odazivali su se oni koji su bili zainteresovani ili su imali razumevanja za naše probleme. Evo dalje će kolega da nastavi u ovom delu. Gospodine Kotur, a sada će reč dobiti gospodin Dragomir Davidović, diplomirani defektolog, specijalista pedagoga. Dobar dan, zahvaljujem se svima koji ste došli ovde na ovu konferenciju. Upravo ovo čemu Zoran Kotur je pričao maločas, to je jedno malo pitanje svim medijima, ne samo ovima koji sad trenutno tu među nama koji će izveštavati o svemu ovome, ali jedno veliko pitanje je da li zaista ovakve jedne stvari kao što su tipa štrajka u našoj ustanovi, znači klinici za psihijatrijske bolesti, jednom najstarijih zdravstvenih ustanova na Balkanu, je moguće da biva na neki način, kako bi rekao to, sankcionisano od strane većine medijskih kuća i medija, da se o tome vrlo malo govori, pogotovo na medijima koji su na nacionalnoj frekvenciji, da u tim istim medijima na nacionalnoj frekvenciji uglavnom primati ima naša direktorka, VD direktorka, doktorka Ivana Stašević-Karličić, i da se tamo iznose jako uznemirujuće informacije i optužbe na naš račun. Kao što je rečeno i pre mene, mislim, stvarno je vrlo neumesno politizovati ovaj naš štrajk. Mi ne štrajkujemo protiv vlasti, mi ne štrajkujemo protiv opozicije, mi ne štrajkujemo niti protiv jedne druge države i drugih vlastodržaca, da ih ne spominjemo, mislim, svuda ih u svetu ima raznih, ali poenta je da smo mi ovde nekako etiketirani kao neko ko urušava državni sistem. To su jako teške optužbe. A negde bi citirao i jednu izjavu koja je data, a to je preneto preko RTS-a 2. decembra ove godine. VD direktorka dr. Ivana Stašević iznosi jednu izjavu koja je jako, jako uznemirujuća. Kaže, pokušaj pravljenja haosa, urušavanje zdravstvenog sistema kao osnovnog stuba svakog društva i neosnoveni napadi na politiku vlade i predsednika Aleksandra Vučića imaju isključivo političku pozadinu i kao takvi neće uspeti da naruše rad jedne od najznačajnijih zdravstvenih ustanova u zemlji. Stoji u saopštenju uprave klinike dr. Laza Lazarević. Ja bih hteo da, hteo bih da napomenem da je ovo mene lično uznemirilo veoma. Ja ni u jednom svom obraćanju u javnosti, niti bilo kakvom pismenom obraćanju između nas, sindikata i bilo čega drugog, nikada nisam spominjao niti predsednika Republike, niti vladu, niti bilo koga. Ponajmanje da je trebamo rušiti, srušiti i da smo mi tu neki, kako bih rekao, anarhisti koji urušavaju ovaj sistem. Mislim da bi mediji trebali biti malo objektivniji, da bi mediji trebali malo obratiti pažnju, pogotovo oni koji su na nacionalnim frekvencijama, da obrate pažnju na ono što se zaista dešava u našoj ustanovi.
a to su uporna i ne znamo više ni sa kojim ciljem, osim da dobijamo otkaze, kazne, opomene, da na neki način budemo izolovani sami, bukvalno od sebe, jer cijela ova situacija jako mnogo uzdrmala i naše porodice, kuće, prijatelje i tako dalje. Mi se ne osjećamo toliko izolovanim da više ne znamo ni kome se obratiti na pravi način, da bi nas neko zaista i razumeo. Taj neki mali emotivni, ta mala emotivna distanca između medija i nas, mislim da je nepotrebna, da bi oni trebali malo više da nam priđu i prilaze, da prosto populacija koja bi to gledala, slušala, čitala, ima zaista pravi uvid u to kako se mi, to jest mnogi od nas, osjećaju. Upravo ova peticija sa 200, koliko preko 250 zaposlenih, nećemo reći tačno koliki je broj, ali je to mnogo veći od 50% zaposlenih, vam sigurno ukazuje da pored njih ima i mnogo onih koji nisu imali hrabrosti, to je smelosti, da se potpišu. A isto se tako osjećaju i saosećaju sa nama. Mi smo tome svedoci. Ti ljudi nam prilaze svakodnevno, zapitkuju nas, žele da nam pomognu, ali opet je taj strah tu negde toliko evidentan da prosto oni nemaju tu smelost da istupe u javnost. Mi kao neko ko ovde sad istupamo u javnosti i mi smo naravno na neki način sankcionisani svim tim našim pojavljivanjem i angažovanjem u štrajku. Doktorka Simić je neko koja je dobila i koja je uručen otkaz. Imamo još jednog kolegu kome je prvi otkaz uručen za vreme ovog štrajka. Tako da mislim da za nešto više, kako bi to ljudi osetili kako zaista jesu stvari, kako stoje te naše situacije u ovom celom procesu koji se zove štrajk, a ne protest, koji se uporno navodi kroz izjave upravnih odbora i kroz izjave naše direktorke i menadžmenta naše klinike, mi trebamo da ostanemo dovoljno smeli, dovoljno hrabri, da izdržimo do kraja, a naš kraj je ono što smo zacrtali kroz naše štrajkačke zahteve. Prvi i osnovni je smena naše VD direktorke, doktorke Ivane Stašević-Karličić. Ja se nadam da će posle ove konferencije mnogi mediji pristupiti nama sa nekom barem, kako bi rekao, na neki način da se izvinu nama što nisu posvetili dovoljno pažnje ili možda ni oni nisu imali dovoljno hrabrosti, mada svakodnevno dobijamo informacije da su oni na neki način stopirani da izveštavaju o svemu ovome što se dešava. Ja im kažem da budu dovoljno slobodni i dovoljno hrabri da nam priđu, da nas kontaktiraju. Mi smo tri jasna sindikata, koliko znam, svi smo legitimno organizovani, registrovani, naši e-mail adrese postoje, naši mailovi su otvoreni za sve vas i prosto mislim da bi trebali za malo više informacija i na neki način, na neki oprost da nas kontaktirate, kako bismo bili dovoljno nekako onako otvoreni i mi prema ovom društvu, koje nikako ne rušimo, nego želimo da izgradimo nešto bolje u ovom društvu, tako da slobodni ste da nas kontaktirate i intervjuišete, da vam pokazujemo, dokazujemo da ova naša borba nije uzaludna i ja se nadam da ćemo mi u ovome svemu i uspeti. Što se tiče nekih kaznenih metoda koje smo svi, tako reći, skoro pa svi na neki način doživjeli i preživjeli tokom ovih 5,5 godina, a ponajviše za vreme ovog štrajka, moram napomenuti da se menadžment naše klinike uopšte ne libi da umesto istine na neki način prikaže neistinu, da ne kažemo laž. Povodom svih tih takvih nekih stvari, neki od nas su poneli krivične prijave za lažna svedočenja. Nadamo se da će tužilaštvo postupiti po ispravnosti i pokrenuti te slučajeve. I takođe nadamo se da su oni koji su učestvovali u tome i u plasiranju takvih laži sa jednim posebnim ciljem, a to je da pored naše izolacije mi budemo na neki način i odstranjeni iz same klinike za psihijatrijske bolesti dr. Laza Lazarević. Hteo bih da napomenem da je moral u našoj klinici negde jako opao,
i da je uzdrman, da je jedina grupacija koja to na neki način uspeva da održi, to smo upravo mi štrajkači, jer mi nekako potenciramo ono najiskrenije u čoveku, najistinitije i najpoštenije u svakome od nas. Ja bih dalje za ove kazne koje su evidentne da su se dešavale u našoj firmi, prepustio reč Nemanji, on ima nešto o tome da kaže, a kasnije kako budemo po... Samo bih da dodam to da osnivač naše ustanove je država. Tako da je naša VD direktorka predstavnik te države. I zato mi tražimo od državnih institucija, ne od bilo koga drugog, rešenje. I zato se njima i obraćamo isključivo. Jer vjerujemo da je država, kako svi kažu, jača od bilo kog pojedinca, bez obzira ko je on i šta misli, koliko je moć. Toliko sam. Hvala. Zamolila bih gospodina Nemanju Spasojević da nam se obrati. Izvolite. Dobar dan, ja sam Nemanja Spasojević, medicinski tehničar zaposlen u klinici za psihijatrijske bolesti. Ja ću sada pričati tokom ovih prethodnih 5,5 godina da mi znamo samo za kaznu i da za reč ne može. Evo ovako, za vreme vladavine aktualne direktorke Ivane Stašević-Karličić bilo je previše slučajeva kažnjavanja, možda je samo 2-3% zaposlenih prošlo bez neke kazne ili opomene. Jedan od primera je i moj primer kada sam ja nakon oboljevanja od koronavirusa bio na bolovanju od 1. do 18. februara ove godine i 18. februara kada sam zaključio bolovanje sam se uredno javio pred postavljenima, odnosno glavnom tehničaru klinike i licu zaduženu za javno zdravlje u klinici. I dobio instrukcije da se 21. februara testiram u prijemnoj ambulanti kako bih mogao da stupim na svoje radno mesto. U nedelju 20. februara oko 13 časova me je pozvao glavni tehničar klinike i obavestio da se ne pojavljujem na svom radnom mestu, jer je profesorka odlučila da ja više ne radim tu nego u sektoru Padinska skela. Nikada nisam dobio objašnjenje zašto je to tako, ali je to jedan od primera gde se nakon bolovanja šalju ljudi na drugo radno mesto. Drugi primer je primer koleginice koja je dobila povredu na radu tako što se pacijent prilikom mehaničkog sputavanja celom svojom težinom bacio na nju i nagnječio je kičmeni stub. Koleginica je bila na bolovanju 3 meseca. Sve vreme dok je ona bila na bolovanju, po klinici su išle priče od rukovodioca kako je ona na lažnom bolovanju i kako je čeka Padinska skela. Te je koleginica zaista i prebačena prvog dana po zaključenju bolovanja u sektor Padinska skela. Još jedan primer, nakon bolovanja je koleginica koja je bila inficirana koronavirusom, a koja je inače onkološki pacijent, optužena je bila da je na lažnom bolovanju i ta koleginica je 3 godine pred odlazak u penziju prebačena na odeljenje intenzivne nege. Da radi po smenama od 12 sati. A odeljenje intenzivne nege 2 gde je ona prebačena je odeljenje za somatski ugrožene i u većini slučajeva nepokretne pacijente, znači gde koleginica mora da podiže i okreće teške pacijente. Ni to nije bilo dovoljno, nego je nakon toga brzo prebačena na mesto šalterskog službenika da radi u smenama po 24 sata. Još jedan primjer je i doktorka koja se vratila sa trudničkog i porodičkog bolovanja, čije je dete znači imalo godinu dana, je dobila premeštaj na rad u COVID odeljenju gde je u drugoj smeni od 14 do 21 sat uveče. Bilo je tu još primjera nakon bolovanja gde su ljudi prebacivani, ali je poenta da smo svi mi prebačeni u onaj deo klinike koji nam je udaljeniji od mesta stanovanja. I to više puta. Od momenta kada su se zaposleni slali na ispomoć u druge COVID bolnice, raspoređivani su zaposleni bez ikakvog smislenog kriterijuma. Jedini kriterijum je bio lični odnos profesorke, glavne sestre stacionara i drugih bliskih saradnika prema zaposlenima. Odnosno, čuvena parola, e sad ćete me zapamtiti.
Na ispomoć su slati ljudi sa 60 i više godina, samohrane majke, ljudi sa hroničnim oboljenjima, a sve suprotno preporukama vlade Republike Srbije koje su bile na snazi u tom trenutku. Zaposleni koji su odlazili u COVID bolnice samo su dobijali radne naloge, odnosno obaveštavani su danas za sutra da dođu da potpišu radni nalog, a nikad im nije rečeno idete na 15 dana, idete na mesec dana, vremenski im nije precizirano, tako da su stalno morali da se raspituju do kada će biti tamo, ne zato što su oni to zahtevali, nego zato što to zahtevala COVID bolnica u kojoj se oni nalaze zbog pravljenja rasporeda, gde se glavne sestre stacionara i klinike vrlo retko odazivaju na pozive i obaveštavaju ih, nego im se kaže bit ćete tamo dok mi ne pošaljemo drugog. Prvi put za 5 godina smo dobili uniforme i klompe za vreme vladavine ove direktorke. Po 2 para uniforme i klompe. Uniforme smo dobijali tako što su glavne sestre stacionara i glavni tehničar klinike birali modele i veličine bez da iko od nas probao, nego smo na pamet se prijavljivali, ali sve u izgovoru korone. I te 2 uniforme koje smo dobili smo morali da nosimo po usmenom nalogu. Pismeni nismo nikada dobili. Kolega koji je u jednom trenutku nosio svoju uniformu koju je prethodnih 20 i kusur godina kupovao od sopstvenih sredstava, se zatekao na hodniku kada je profesorka prolazila zajedno sa glavnom sestrom stacionara i obavešten je popodne da više ne radi u beogradskom delu, nego da se javi u sektor Padinska Skela. Nigde, znači, u tom trenutku nije bilo napomenuto da se mora nositi uniforma zelene boje koje su oni kupili te 2021. godine. Dok je profesorka vršila dužnosti na funkciji, raspisan je samo 1 javni konkurs na zvaničnim sajtovima Ministarstva zdravlja i Nacionalne službe za zapošljavanje, a u prethodnih godinu dana, samo u prethodnih godinu dana je zaposleno 4 lekara na neodređeno, 3 na određeno, 9 sestara na neodređeno, 7 na određeno, bez ikakvog konkursa, odnosno po ličnim shvatanjima menadžmenta. Zapošljavanje se u ovoj javnoj ustanovi koje bi trebalo da bude transparentno i po nekim kriterijima, svelo na to da podobni saradnici imaju mogućnost da zaposle ljude bez ikakve komisije i konkursa. I još jedan od vidova kažnjavanja svih nas zaposlenih je taj da je za vreme ove vladavine ukinut prevoz radnika koji su išli u sektor Padinska Skela, tako da mi sada putujemo gradskim prevozom ili sopstvenim automobilima, a da se pri tome čak zaposlenima ni ne povećavaju troškovi, odnosno da lica koja su primala prevoz za prvu zonu gde se nalazi beogradski deo klinike ne dobijaju nadoknadu za drugu zonu, odnosno za sektor Padinska Skela. Na sve to su zaposleni pisali dopise i molili da se reši njihovo pitanje, ali niko nije dobio odgovor. Takođe da napomenem da se u klinici zna od kad je ova vlast, da je odeljenje intenzivne nege 2 kazneno odeljenje. I to niko od članova menadžmenta ne krije, nego se otvoreno preti i ići ćeš na dvojku. To se žargon tako zove kod nas. Na tom odeljenju rade 2 smenske sestre ili tehničara na 12 pacijenata. Po 12 sati su organizovane smene, a uglavnom jedan tehničar ili sestra vodi pacijente na konsultativne preglede, tako da drugi ostaje skoro celu smenu sam. Neretko se dešava da oboje idu u pratnju, tako da na odeljenju ostane samo glavna sestra ili ispomoć sa drugog odeljenja. Sve ovo pokazuje jedan vrlo nekorektan odnos prema zaposlenima i uopšte da menadžmentu nije stalo da se olakšaju uslovi koji su inače jako teški na psihijatriji, nego se samo gleda kako da se neko upregne i da se što više izmori. Hteo bih da napomenem još da je jedan zaposleni portir u periodu od 13. septembra do 10. novembra bio na bolovanju,
a da je za vreme njegove sprečenosti za rad otkucan aneks 1.11. i radni nalog, gde se on prebacuje sa mesta portira iz sektora Padinska skela u sektor Beograd. Zaposlen je potpisao radni nalog, ali je svakako protiv njega pokrenut disciplinski postupak. I da napomenem još da se u jednom našem delu, a to je Centar za mentalno zdravlje, pacijenti dolaze bez ikakvog zakazivanja i bez uputa, tako da može doći, da kažem žargonski, svako sa ulice, i agresivni pacijenti i zapušteni pacijenti, znači svi dolaze. Tu ima dopis gde je profesorka zabranila da medicinsko osoblje zove hitnu pomoć, policiju, kao i obezbeđenje Beograđanke da im pomogne u razrešenju problema koji nastane. Da dodam samo još da je pravda spora, ali dostižna. Istina je izašla na videlo, a silne kazne i otkazi će se pokazati kao lažne optužbe upućene poštenim zaposlenima kojima je briga o pacijentima osnovni motiv i radno načelo. Otkazi koji su do sada uručeni su nezakoniti, što je i ministarka zdravlja apsolutno potvrdila. Kolege su i dalje članovi kolektiva i učesnici u svim dijalozima sa ministarstvima, koji tako i tretira. Podsećamo na član 19, da je naš štrajk zakonit i da se novčanom kaznom od 800 do 1.000.000 dinara može kazniti preduzeće, odnosno odgovorno lice, ako ne obezbedi minimum procesa rada, što profesorka nije uradila, ako se u toku štrajka organizovanog pod uslovima utvrđenim ovim zakonom prime nova lica koja bi zamenjala učesnike u štrajku, i ako se sprečava da zaposleni učestvuje u štrajku ili u potrebi mere prinude, odnosno okonča štrajk, iako predvidi povoljniju zaradu ili druge povoljne uslove. Za druge, da. Tako da, znači, otkazi su nezakoniti i nadamo se da će se VD direktor brzo razrešiti dužnosti i da će se kolege ubrzo vratiti na svoje radna mesta na koje i dalje pripade. Koje mi dalje pripade. Hvala gospodine Spasojeviću. Idemo na pitanja, izvolite. Mina Branković, dnevni list Kurir. Kako komentarišete saopštenje Upravnog odbora klinike Lazara Lazarević od nedelje 4. decembra, u kom kažu da je rukovodstvo klinike prilikom sastanka sa ministarkom Grujičić predočilo video snimak i krivičnu prijavu za zlostavljanje pacijenta iz 2016. godine, a protiv jednog od vođa aktuelnog štajkačkog dela zaposlenih na klinici? I navodite da je 70 lekara napustilo svoje radna mesta iz bolnice Laza Lazarević. Međutim, prema informacijama iz bolnice, na spisku su i ljudi koji su preminuli, napustili zemlju zbog radnih mesta u inostranstvu ili dobili otkaze zbog kršenja zakona o radu, krađa, malverzacija, povreda prava pacijenata ili lekara koji su sami dali otkaz jer nisu hteli da prihvate poziv da rade u COVID-u. I pitanje za doktorku Ljiljanu Simić. Da li je tačno da ste usled kršenja kodeksa etike Lekarske komore Srbije bili na sudu časti regionalne Lekarske komore Beograda zbog pokušaja da jednu osobu izbavite od služenja zatvorske kazne smeštanjem na bolničko lečenje i lažiranjem dijagnoze? Hvala. Koleginica. Hvala vam na postavljenim pitanjima. Radoje me da ste prisutni i da ste došli, naročito zbog trećeg pitanja koje ste uputili, ali krenut ćemo redom, a moje kolege će dopuniti. Što se tiče video nadzora koji pominjate, raduje me da ga govorite, pošto je on inače napravljen u vreme mandata sadašnje direktorke, a tadašnje upravnice urgentne psihijatrije. S tim u vezi vas molim da nam kažete zašto VD direktorka do dana današnjeg nije nešto uradila po tom pitanju, zašto nije prijavila nadležnim instancama tako nešto i zašto nije na kraju krajeva sprovela zakonske odrednice. Očigledno da sada u ovom momentu je smatrala da ima nekih argumenata, nažalost nema ih, i da ih je zloupotrebila, da obmanjuje javnost, što je inače njen redovni manir u svim ovim nastupima koje ima. Što se tiče pominjanja kolega koje su otišli iz ustanove, to je javno dostupna stvar, možete ovde da pogledate njihova imena i prezimena,
Sve kolege su dale otkaz i otišle iz ustanove upravo zbog lošeg organizacione šeme u klinici, zbog nastupa nekolegijalnosti, neprofesionalnosti, zbog svega ovoga što vede direktorka u stručnom smislu ili nestručnom smislu predstavlja, dali su otkaz, izmestili se i prešli u neke druge ustanove. Nažalost, neki od njih su umeđu vremenu preminuli. Njihova imena su vam dostupna, volela bih da ih pročitate, a manje da pišete trenutno. I što se tiče trećeg vašeg pitanja, raduje me Kurir je onaj koji objavio moju sliku i već pisao na tu temu. Svako može da prijavi sudu časti svakog lekara. Ja jesam bila prijavljena na sudu časti. Kurir je inače apostrofirao neistinu i parcijalnu istinu izneo, zato ćete snositi neke pravne konsekvence, pošto ste dobili polovičnu dokumentaciju, a niste na kraju dali pravi ishod takvog suđenja. Ja jesam bila na sudu časti, ali sam potpuno oslobođena bilo kakvih sumnji da sam učestvovala u neprofesionalnom radu, da sam zloupotrebila pacijenta ili na bilo koji način ugrozila čast i ugled lekara Lekarske komore. S tim u vezi da to nije tačno, ne bih mogla da budem i dalje lekar Lekarske komore, niti bih mogla da budem učesnik u sudu časti koji se bavi takvim stvarima. Verujem da ćete se dalje raspitati gde je moja pozicija sada u Vrhovnom sudu časti. Hvala vam puno na pitanjima. Ivana Kovačić, Večernje novosti. Ja sam htela da vas pitam, pošto sam pratila hronologiju štrajka i dobro sam shvatila, mene samo interesuje, s obzirom da je Stašević Karličić na čelu Laze Lazarevića 5,5 godina, sam dobro razumela, zašto to je štrajk vaša, pošto kolega izneo argumente, loša organizacija i tako dalje, zašto taj štrajk nije počeo ranije nego baš u predvečerje izbora novog ministra? Prosto pitam da objasnite da nemate političku konotaciju, ali neko bi mogao da pomisli da ste u predvečerje... Da, ispade da je tako nekako iskoncipiran taj početak samog štrajka, ali nije baš tako. Nekako da vam kažem, ovo svoje nezadovoljstvo je nekako uslovljeno ne samo, da kažemo, zadnjim nekim dešavanjima, ono je trajalo preko 5 godina. Naravno, ali imali smo epidemiju koronavirusa. Naravno, za vreme takve neke situacije u zdravstvenom sistemu je vrlo, kako bi rekli, protivzakonito organizovati štrajk. I svaki put smo gledali da nikome ne smetamo da se završi epidemija, pandemija, pa jedan talas, pa drugi talas, pa treći talas, pa onda evo kreće predizborna kampanja, nismo želeli ni tad da se baš ne bi etiketirali na nečijoj strani, pa su došli izbori, pa smo sačekali izbore da se završe, pa da dočekamo maltene, ne znam, nismo ni mi znali do kada će to konstituisanje vlade se završiti. Ali verujte mi, znači ljudi su nas sami pozivali, mislim, ljudi zaposleni u klinici, kada ćemo više započeti taj štrajk. Jer to je poslednje što nam je ostalo. Znači, svaka komunikacija sa doktorkom Ivanom Stašević nam nije bila dostupna, jer nas je osporavala u svakom smislu. Govorila da smo nepostojeći, ne znam, da smo kriminogeni, da smo ovakvi, da smo onakvi. Prosto, komunikacija nam nije bila dostupna sa njom. Kako sa njom, tako ni sa menadžmentom. Prosto, ako znate da u razgovoru sa nekim od svojih nadređenih, vama nadređen kaže čačkaš nos, mislim da je to jako loša radna atmosfera i klima unutar jednog preduzeća. Mislim, eto, čisto da znate da više nismo ni mi mogli da obuzdamo ljude, a ne da smo mi birali momenat. Ne samo to, izvinite, hoću da odgovorim. Znači, mi smo pokušali pre štrajka da komuniciramo sa direktorkom. Znači, da rešimo probleme koji postoje u firmi, koje mi vidimo kao probleme. Međutim, ona je odbila, znači, sve tri sindikata. Iako, recimo, sindikat u kojem smo, kolega i ja, bili smo kod nje na razgovoru kad smo osnovani, predstavili izvršni odbor sindikata i razgovarali o saradnji potencijalnoj. Međutim, nakon nekog vremena ona je tvrdila da mi ne postojimo. Čak i u gradskoj organizaciji našeg sindikata je tvrdila da mi ne postojimo, a slala je maile, dopisivala se i sa njima i sa nama. Pa prosto,
teško je onda drugačije da se ophodimo nego da preduzmemo te radikalne mere koje nemamo drugih. Moje samo drugo pitanje glasi, naveli ste argumente, vi Nemanja, da je kazna kad se neko premesti u Padinjak. Ja lično ne mislim da je to argument zato što neko mora da radi u Padinskoj skeli. Ja sam tamo bila više puta, to jeste udaljeno, to nisu vesele prilike za rad ni lekara ni tehničara, a kamoli osoblja koje nisu medicinski tehničari, ali zašto je to kazna? Neko mora da radi i u Padinskoj skeli. Ne, nije naravno. Mislim, ja vas pitam, kakav je to argument? Pa, ako da vam kažem, nije kazna raditi u Padinskoj skeli. Svi mi volimo da radimo i u Padinskoj skeli u beogradskom delu. Kazna je kada nekoga ko je udaljen iz beogradskog dela 8 km od stana pošaljete za inat u Padinsku skelu bez ikakvog nekog kriterijuma. Znači, ne postoji razlog za to. Postoje ljudi koji žive bliže Padinskoj skeli, a zaposleni su u klinici, i postoje ljudi koji žive bliže beogradskom delu. Ako vi pošaljete nekoga ko živi bliže beogradskom delu u Padinsku skelu, a nekoga iz Padinske skele ko živi, kao recimo kolega Kotor, bukvalno preko puta bolnice u Beograd, to je kazna. Nama nije kazna raditi sa pacijentima gde god da su i u besnom foku. Mi volimo naš posao i volimo naš rad. I to nam nije uopšte kazna i ne predstavlja nam problem. Samo kažem da je kazna to što vam neko, evo recimo na mom ličnom primeru, izbije 13.000 dinara za gorivo iz džepa, a ne nadoknadi vam to. A postoji kolega Kotur koji živi recimo preko puta bolnice koji može da radi na mom radnom mestu i da nema dodatne troškove. Da, eto, koleginica Nataša. Ja vas volim samo da... Mogu koleginici, izvinjam se, vraćam. Mene je prebacila Nastasović Nataša, sestra koja sam iz kliničkog dela. Dolazila sam autobusom, izlazila ispod hitne pomoći, penjala se gore u klinički. Ja ne mogu da stignem do 9:30 autobusom do skele. Znači, ja moram doći do glavne stanice, penjati se na zeleni venac, čekati 95-icu, pa onda 101-icu da bi došla do skele. Ja idem svojim autom iz Golubca, znači preko Požarevca, Smedereva, Kovina, Pančeva, da bi došla do Padinske skele. I niko mi ne plaćaju mi prevoz uopšte. A po zakonu mogu da dobijem do 80 km. Ja ni dinara ne dobijam. Šta bi bilo da nemam auto? Ne možete sad svi govoriti, ne možemo sad svi. Izvolite, koleginice, mikrofon. Samo sam htela da kažem, ja sam sindikalni aktivista u Večernjim novostima, ja vas potpuno razumem i mi imamo slične probleme, ali ja sam samo htela da vas upozorim da argumenti moraju da vam budu malo osnovaniji. Sad kršim, ja sam profesionalno ovde kao izveštač, ali ne zvuče dobro, znate. Ali slažem se da ona može to racionalno, ali nije joj obaveza da postupa tako racionalno. Zakonska je obaveza. Znate šta, Nemanja možda nije na najbolji način to izneo da vam prenese. Zašto je to kazna otići iz Beograda u Padinsku skelu, a zašto iz Padinske skele u Beograd? Prosto, način na koji vam se dostavlja taj aneks ugovora ili radni nalog ili neko upućivanje na drugo radno mesto je jako nekolegijalan, nije dovoljno ljudski, ne obraćaju pažnju na neke druge stvari. On jeste lepo napomenuo da koleginica lekar koja se vratila sa porodiljskog bolovanja je radila isključivo drugu smenu od 2 popodne do 9 uveče. Zamislite to dete od godinu dana koje, jel da, evo žena ste, jel tako? Pa zamislite svoje dete od godinu dana da ostavite od 2 popodne. Mislim, to vam je radno vreme, ali vi ćete otići mnogo ranije iz kući. I stići ćete mnogo posle 9 istoj toj kući. Znate, a opet ste u COVID-u. A samo da vam kažem, postoje tu i druge i lekari koji nisu nikada bili u COVID-u. A jedna među njima je i njena rođena sestra. Pa sad vi meni recite, ako njena rođena sestra, Milena Stašević, nije dovoljno dobra da ide u COVID odeljenje naše klinike, a ne u neku drugu ustanovu. Zašto je onda taj drugi lekar dovoljno dobar da ide sa detetom od godinu dana? E, to je upravo ono o čemu mi ovde želimo da potenciramo komunikaciju sa medijima. Da mediji osete ono što mi stvarno trpimo 5,5 godina. Način, pristup.
Znači, način i pristup na koji nam se nešto saopštava i gde se mi negde usmeravamo je sve samo neljudski, a ponemanje kolegijalan. E sada mogu gospode iz kurira sve to isto da prenesu. Ali kurir ima neku svoju priču. 70 lekara. I ako gospođica, gospođa, ne ulazim u vaše stanje porodično, bračno, bilo kako drugo, da lepo piše na ovim plakatima koliko je lekara, koliko je drugog osoblja. Vas nije mrzelo da opet ponovite isto pitanje, da ispadnemo da mi lažemo, iako imate ovde plakate na kojima lepo piše po broju, imenu i prezimenu. Vi se s tim ljudima nećete nikada čuti, a ti ljudi nas i dan danas kontaktiraju. Jeste, oni jesu otišli možda i neki u druge zemlje, ali su otišli porodično. Oni su na neki način odustali od ove zemlje. Pa ja vas sada pitam, da vi prenesete ljudima koje vode ovu državu, da li je jedna Ivana Stašević-Karličić ta, koja na neki način tera ljude, najobrazovanije ljude, doktore nauka, sa sve porodicom u neku drugu zemlju, gde se bolje afirmišu nego u svoje zemlji. Eto, ja bih vas samo toliko zamolio da budete pošteni i da prenesete svaku reč po na osobu koju sam sad izgovorio. Prijetno. Rač Marković, Portal 24.7. Doktorka Simić, je li imate vi možda neka saznanja ili neko iz štrajkačkog odbora? S obzirom da vas je jako mnogo, čini mi se, 70 ljudi uopšte nije malo, da je upravni odbor ili neko drugi od organa klinike raspravljao uopšte ili pričao, razmatrao neki od vaših zahteva, makar ako ne za smenu direktor, ono vede direktorke, makar za poboljšanje nekih radnih uslova rada, znači da li oni uopšte zasedaju. I za njome imam informaciju koja možda nije proverena, da je klinika počela, odnosno da radi neka vrsta testiranja alko i narkotestova. Je to neka praksa koja je duža ili je to nešto od novije i otkud to? Hvala vam na pitanju. Koliko je nama poznato i koliko imamo kontakte sa nama dostupnim članovima upravnog odbora, sednice upravnog odbora se vrlo retko zakazuju. Članovi upravnog odbora uglavnom, kako oni sami kažu, raspravljaju o marginalnim temama. Za 79 dana štrajka nijednom to nije bila tema upravnog odbora, niti su razmatrali na tu temu, niti su imali bilo kakav stav. Mi smo napisali dopis u upravnom odboru, obratili se njima kao i VD direktorki. Do današnjeg dana nismo imali nikakav kontakt sa njima, niti su oni na neki način bilo šta sa nama komunicirali. Upravni odbor smatramo da je neko ko nadzire rad direktora, da je njegova zakonska, a i ljudska obaveza svih članova da brinu u ustanovi i da kontrolišu rad, naročito ovako delikatne ustanove kakva je naša. Tako da su nam obaveštenja koja su otišla u medije izazvala veliku pažnju i zato smo se dobro i pozabavili time, naročito informacijom za medije koja je bila u nedelju popodne, a sumnjamo na način održavanja sednice i na način kako je do te odluke i te informacije i došlo. Što se tiče alkotestova koje pomenete, mi imamo saznanja da je danas sednica upravnog odbora koja ima samo jednu jedinu tačku, a to je razmatranje da upravni odbor dozvoli da bolnica kupi ili je već kupila i sprovodi testiranja, alkotestiranja i testiranja na supstance. Mi smo u osnovi klinika koja se bavi psihijatrijom, psihotičnim poremećajima. Do sada nismo lečili pacijente sa alkoholizmom. Stručno je pitanje opravdanosti tih alkotestova. O svemu tome imamo marginalna saznanja, ne sasvim dobra. Očigledno da direktorka koja je istovremeno i psihijatar ne smatra da kolektiv treba da bude u to na bilo koji način umešan, odnosno informisan, i da ni sami ne treba da znamo kakve su njene dalje strategije razvoja ustanove i u kom pravcu idu. Hvala. Ja bih samo se uključio da malo pomognem u odgovoru redakciji za redakciju Kurira. Ja sam Mladenović Goran, jedan od organizatora štrajka, predsjednik štrajkačkog odbora
Ujedinjenog sindikata zdravstva Srbije i radnik sam koji je prvi dobio otkaz zbog izlaska u štrajk. U odnosu na tri pitanja koje ste postavili kolegama, morate shvatiti da nisu u pitanju profesionalni sindikalisti, ali ja jesam. Ja sam predsjednik republičkog organa sindikata i moram vam ukazati na sljedeće nesporne, neoborive činjenice. Pod broj 1, 4. novembra nije održana sednica Upravnog odbora klinike. Dokument na koji se vi pozivate kada postavljate pitanje je potpuni falsifikat. Sindikat ima dokaz, potpisanu izjavu člana Upravnog odbora klinike, da takve vrste sednice nije bilo 4. decembra. Prva sednica Upravnog odbora nakon oglašavanja 4. decembra je održana juče ili 5. decembra i kao i sve sednice od izbijanja COVID epidemije držana je telefonski. Što se tiče vašeg sljedećeg pitanja za maltretiranje pacijenta iz 2016. želim da vas upoznam da sam ja radnik koji je jedno 5 puta smenjen od strane aktuelne direktorke, vede direktorke klinike, da sam te 2016. godine, kada je neko od nas, tehničara u urgentnoj službi, možda i ja, i najverovatnije sam ja i u pitanju, navodno maltretirao i ponižavao, ili kako ste već to u pitanju objasnili i postavili, sadašnja vede direktorka je bila upravnica te službe. Razumete? A ja njen prvi saradnik. Zašto 2016. nije postupila u skladu sa zakonom i lice koje se na nehuman i nečovečan način ponelo prema bilo kojem pacijentu po njenoj proceni, nije preduzela odgovarajuće mere i korake iz svojih nadležnosti. Znači da podnese odgovarajuće, da li to ona prikrivala, da li je to ona prikrivala, pa je odlučila sad šest i po ili možda punih 7 godina kasnije da se toga malo podseti, pa tek sada to prijavljuje. To je isto kao i u slučaju doktorke Simić. Znači, vi izvučete iz konteksta argumentaciju u jednom delu u kojem vam odgovara. Pa i za upravni odbor, rekao bih da je isto tako. Kao da je, nemojte me pogrešno shvatiti, ja izuzetno poštujem svačiju profesiju i svačiji rad. Svi mi moramo da zaradimo, da odnesemo kući tu platu koja nam je potrebna. Nija ne bih dolazio na posao baš u Lazu Lazarević, u, da kažemo, takvu tešku psihijatrijsku kliniku, ali opet moramo da imamo neki odnos prema onome što radimo. Ne može doktor Kastašević 6 godina ili 6,5 godina nakon što se nešto desilo da kaže eto nešto se desilo. I da je sad to smeta ili upada u oko zato što je u pitanju jedan od pokretača štrajka. A za drugog pokretača štrajka da kaže aha, a ti si 2007. godine bila na sudu ili koje već godine, ali mislim da čak nisam mnogo ni pogrešio, a ti si 2007. godine tamo tebi su sudili, pa jesu sudili i presudili, oslobađajuće, ali vi prosto način na koji postavljate pitanje, vidim da ne znate odgovor. I u jednom, i u drugom, i u trećem slučaju odgovor je teška jedna manipulacija. Ono što je kolega hteo da kaže i što koleginica iz Večernjih novosti navodi za tanku argumentaciju, pa argumentacija naša je sledeća. Znači, kolegi koji je bio na bolovanju je u vreme dok je na bolovanju dat ugovor, novi aneks ugovora o radu. To je potpuno protivzakonito. Pritom, kolega živi 5 metara od ulaska u bolnicu, u Padinskoj skeli, i njemu je robija da ide za grad. Eto, u tome je stvar. To kolega Nemanja, možda zbog nedostatka vremena, ili, razumijete, čovjek se ne bavi dugo sindikatom, je ispustio da kaže, ali apsolutno je opravdano. I mi sve što kažemo, za to imamo dokaz. Znači, imamo dokaz pisanu izjavu člana upravnog odbora. Imamo dokaz, podnesak koji je ovaj kolega podneo bolnici, gde pita, izvinite, kako možete da me preraspoređujete dok sam na bolovanju. A znate šta je meni urađeno? Meni je 2 dana pred otkaz ugovora o radu
dat aneks ugovora o radu, gde sam ponovo smenjen, sad sa glavnog mesta, sa mesta glavnog tehničara u ovoj zgradi sam radio, sprat iznad, u Centru za mentalno zdravlje. I to zbog jednog navodnog nepojavljivanja na poslu. A u zakonu o radu stoji dva i više puta. Pa po tom osnovu se prvi put prekrši zakon u mom slučaju. Pa onda u sledećem sloju fila ja sam najavio štrajk. Ja nisam izašao da bi bio ne znam gde, nego da bi bio na nekoj ovakvoj aktivnosti ili šta ti ja znam. I dobijem otkaz. Druge kolege za isto to ne dobiju otkaz. Dobiju neku disciplinsku meru, ali primenjena je selektivna pravda u odnosu na mene. Onda to ne bude dovoljno, pa onda se setiš tamo nečega iz 2016. Ne znam, naš posao je, devojko, mnogo gadan i mnogo težak. Tamo gde sam ja radio, dolaze ljudi sa ulice sa sekirom ispod mantila. I kao takav sa sekirom prođe ceo sistem gradskog javnog prevoza, uđe u prijemnu ambulantu i napadne tehničara tom sekirom. Taj čovek. I mi imamo određena i zakonska ovlašćenja i tako dalje u sklopu posla kojim se bavimo, da primenimo nekad i fizičku silu. I sada neko ko se zove da je direktor naše ustanove, sram je bilo, vadi neki tamo video nadzor. Ja ne znam da li sam ja u pitanju. Evo i kolega Dragan je radio te godine, bila nam je šef i ima nas dosta. Pa kako je to sramoćenje, bre? Kakav je to lekar? Kakav je to čovek? Čemu ti služi ta kamera? Ta kamera ti služi da sad kad smo ušli u štrajk protiv tebe, ti kažeš, aha, ali ti si tamo pre 6,5 godina uradio to i to. Pa dobro, jeste, jesam. I šta je onda bilo? Došao je bolestan čovek sa ulice, sigurno je da nije bilo milicije, čim je tehničar morao da interveniše. Tehničar i ima pravo da interveniše. Piše u zakonu o zaštiti lica sa mentalnim smetnjama. Zato vas molim i kažem vam, svaka čast svakome, izuzetno poštujemo redakciju Kurira, ali pitanja su vam naručena i pitanja su vam tendenciozna. Na svako to naručeno i tendenciozno pitanje imamo konkretan, vrlo jasan i dokumentovan odgovor. Nadam se da ste zadovoljni pojašnjenjem. Hvala i vama. Već je kraj konferencije, ja bih da se zahvalim našim gostima i novinarima koji su se odazvali pozivu Medija centra. Hvala vam još jednom. Hvala i vama.